Mene, brate, znaš, mnogo me često pitaju kako to sad ti, Milan, kako funkcionišete, različiti ste, jel on kuva, kako se snalazi u kuhinji i tako te neke stvari. Mislim, morao je on da kuva kao što sam ja morao se snađem u mnogim nekim stvarima koje meni nisu išle. Znači, ta različitost je zapravo ono što upotpunjuje naš dvojicu. Znači, ja sam pored njega morao da naučim da budem malo otvoreniji s ljudima, evo sva ova snimanja, sve te ostale stvari, to je prosto nešto što apsolutno nije bila moja šolja čaja, kao što i njegova šolja čaja nije kuhinja. Ali smo se jednostavno morali da se snađemo u stvarima koje nam manje prijaju da bi upotpunili određene stvari, a svakako bazično radi svako ono u čemu je bolji. Onda je u nekim trenucima vidljiviji njegov rad, u nekim trenucima je vidljivije ono što ja radim, ali sve u svemu to čini jednu sinergiju koja pravi neku dobitnu kombinaciju koja radi već 10 godina. Fenomenalno. Šta ima više kažem? Mene, brate, znaš, mnogo me često pitaju kako to sad ti, Milan, kako funkcionišete, različiti ste, jel on kuva, kako se snalazi u kuhinji i tako te neke stvari. Mislim, morao je on da kuva kao što sam ja morao se snađem u mnogim nekim stvarima koje meni nisu išle. Znači, ta različitost je zapravo ono što upotpunjuje naš dvojicu. Znači, ja sam pored njega morao da naučim da budem malo otvoreniji s ljudima, evo sva ova snimanja, sve te ostale stvari, to je prosto nešto što apsolutno nije bila moja šolja čaja, kao što i njegova šolja čaja nije kuhinja. Ali smo se jednostavno morali da se snađemo u stvarima koje nam manje prijaju da bi upotpunili određene stvari, a svakako bazično radi svako ono u čemu je bolji. Onda je u nekim trenucima vidljiviji njegov rad, u nekim trenucima je vidljivije ono što ja radim, ali sve u svemu to čini jednu sinergiju koja pravi neku dobitnu kombinaciju koja radi već 10 godina. Fenomenalno. Šta ima više kažem?